sobom, zar ne? Pa imao sam stvarno tu privilegiju i sreću da u svojoj karijeri, u svom životu sam nekoliko puta bio na ovom balkonu i sa Davis Cup reprezentacijom 2010. godine i sa reprezentativcima i pojedinačnim teniserima i muškim i ženskim, Jelenom Janković, Ano Ivanović. Molim vas jedan aplauz za sve njih, zaslužuju Janko Tipsarević, Viktor Krajicki, Nenad Zimonjić. To su sve veliki šampioni našeg sporta koji nije imao dugu tradiciju, zapravo mislim da nije postojala tradicija tenisa u našoj zemlji do nedavno. Naravno, Slobodan Boba Živojinović i Monika Seleš su obeležili jednu generaciju i trasirali put za nas. Međutim, bilo je jako teško za vreme 90. godina svima nama, sportistima, naravno nama najmanje koliko su se ljudi mučili u različitim sferama života. Svi znamo koliko je to težak period bio, ali nekako u tih 10-15 godina su stasavali mnogi uspešni teniseri, između ostalih i ja, i to je nešto što nas je osnažilo, ojačalo, dalo nam nekako dodatni podstrek i verujem da je to bio i presudni faktor zašto se danas ovde nalazim. Upravo taj neki srpski inat, ta neka volja za životom, za pobedom. Juče sam, dok sam davao intervjue za američku televiziju, pokušavao da objasnim šta to znači srpski inat. Rekao sam, žao mi je, ne mogu baš da objasnim. Ne postoji reč koja prenosi, zapravo prevodi na engleski, barem ja ne znam, možda ti znaš, ali to je otprilike nešto što simboliše i označava taj neki duh našeg nebeskog naroda koji u svim sferama života istraje i pokazuje srce i pokazuje dušu i volju kad je najteže. I zapravo takva nam je sudbina da moramo da prolazimo kroz trnovit put, ali verujem da kažemo mi u narodu ko zna zašto je to dobro i uvek postoji dobro na kraju puta, svetlo na kraju tunela. Hvala vam puno, vi ste to svetlo. Pošto ne umemo da prevedemo reč, to je termin srpski inat, neka oni nauče srpski, pa će možda biti bliže. Da ih ceo svet razume, jel tako? Da nas ceo svet razume, da, pričaj na srpskom. Kada si pomenuo već tu nameru srpsku i taj srpski inat, da li je možda on proradio u januaru kada se sav onaj haos i ono turbulentno vreme dešavalo i da li si tada, Nole, možda imao uopšte ideju da ćemo večeras ovde u ovom julu biti ovde na platovu, da ćeš biti sa svojim narodom i držati taj trofej u rukama? Pa, iskreno u tom trenutku nisam očekivao, nisam pomišljao da ću da se nađem ovde na platovu, tako da je ovo prevazišlo moje očekivanja i naravno usrećilo me još jednom, a nadam se da ovo nije poslednji put našeg druženja. Biće još slavlja i radosti, naravno. Što se tiče tog početka godine, naravno, to je nešto što je onako dosta potreslo i mene i moju familiju i sve moje bliske ljude i počela je godina na jedan, za mene, onako ružan način. Nažalost, desilo se to što se desilo u Australiji. Ja sam to ostavio iza sebe, međutim, mesecima me je pratilo na neki način taj neki osjećaj i ti neki malo naopaki pogledi i prosto osude i kritike. Izvini što te prekidam, ali sećate se onog ua sa početka, jel možemo za osude i kritike jedno ua, šta nam teško, a? Više volim navijanje nego ua, tako da nema veze. Nastavljamo dalje. Hrišćanski je praštati, a mi smo svi hrišćani, zar ne? Tako da idemo dalje, opraštamo.
samo Bog zna i ljudi oko mene šta se sve izdešavalo u tom trenutku, ali ne bih sada da pričam previše u detalje o tome, jer ne bih sada da deluje da se žalim, nego prosto hronološki objašnjavam kako su se neke stvari izdešavale, kako je sve to uticalo na ovaj sada trenutak. To me je sigurno dodatno motivisalo i inspirisalo da se vratim nekako na staze stare slave, da se borim za najveće trofeje u sportu ponovo, iako, naravno, prošle godine sam imao 3 od 4 Grand Slema i imao jednu od najboljih godina u svojoj karijeri. Odaću vam malu tajnu, bila je neka ideja i želja da se nađemo posle US Opena prošle godine, ali dobro, nije se ostvarilo, idemo dalje. Ali zato, eto, ove godine, uzimajući u obzir sve okolnosti i sve što se dogodilo, ovaj trofej ima dodatni značaj i vrednost za mene i dodatni motiv za sve što predstoji u budućnosti, to je sigurno. Nole, ti, evo, kažeš da se vratimo, povratim staru slavu, a ti si u stvari čoveče kao vino, što stariji, to bolji, od kako je napunio Nole 30 godina, 9 Grand Slamova si osvojio, dakle, u čemu je tajna zdrave kose Meghan Markle? Hidratacija, je li tako kažem? Hidratacija, da, mnogo vode, dobro. To je tajna. I šta ćemo sad, ne? Sada idemo samo dalje. Pitali su me koji ti je omiljeni broj, pošto su diktirali statistiku i sve rekorde i brojeve osvojenih Wimbledona i tako dalje, Grand Slamova. I onda sam istakao da je, a to sam čuo od jednih mojih sportskih idola koji nije više sa nama, Kobe Bryant, koji je rekao moja omiljena titula je sledeća titula. Tako da idemo dalje, sve do medalje. I one zlatne. Pričali smo o brojevima na početku dok smo se zagrevali u Sašu Kovačevića. Nije na ovom platovu preko puta, pre 11 godina si osvojio prvi Wimbledon, tamo smo te dočekali i slavili. Danas je 11. juli, evo nas ovde preko puta, možda ima nešto stvarno u tim magičnim jedinicama i možda da poželimo da ponovo ta jedinica bude pored tvog imena. Pa, nadamo se. Mnogo simbolike ovih dana. Juče finale Wimbledona, godišnjica braka supruge i mene i... Čestitke! I godišnjica rođenja velikog Nikole Tesle, koji je meni velika motivacija i zvezda vodilja u životu, kao i svima nama i našem narodu. Danas, kao što si spomenula, simbolika današnjeg dana je to što smo se okupili pre 11 godina na platovu tamo, preko puta, i zaista to je, ne znam, vrhunac moje karijere, osvojiti Wimbledon prvi put, postati broj 1 prvi put u tih nekoliko dana i način na kojim su me ljudi dočekali ovde, kako su obeležili taj uspeh zajedno sa mnom i svim mojim ljudima bliskim iz tima, iz familije, stvarno nešto nezaboravno. I sanjam svaki dan da će se to ponovo ostvariti. Evo, večera se ostvarilo. Hvala vam puno što ste to upriličili ponovo i što ste meni dozvolili da doživim predivne emocije. Svaki put kada osvojim ovaj trofej nekako se vratim u detinjstvo i odrastanje na Kopaoniku, pogotovo gde sam i počeo da igram tenis sa 4-5 godina, i to sad, tu priču sam ponovio puno puta, da je Wimbledon 90. ja mislim prve ili druge godine kad sam ga gledao prvi put i video Samprasa koji je osvajao Wimbledon, koji je bio moj heroj iz detinjstva. Wimbledon i travnati teren je bila prva slika tenisa za mene, tako da ovaj turnir ima posebno mesto u mom srcu. Tamo uvek nekako imam dodatni motiv da zaigram svoj najbolji tenis iz više razloga i
zapravo najveći razlog jer mi se zaista dopada trava, mnogo je ukusna, stvarno je preukusna je trava.